Zdravo svima, moje ime je Biljana Vasev, dobro mi došli. U današnjem videu, pre nego što pokažem svoje prazne ambalaže, ja sam htjela da vam kažem da ću ići sutra kroz onaj deo grada tamo gde znam da sigurno postoji reciklažno ostrvo, gde i poneću, zato i hoću da snimim ovaj video jer hoću da ponesem ovo i da to tamo odložim. Međutim, pre nego što vam bilo šta pokažem, ja bih htjela da malo popričamo o tome, pošto mi je to nekako bitnije nego sad prazne bočice i proizvodi. U redu je i to, ali ima vremena. Nešto me drugo muči. Kako je moguće da u jednom velikom, skoro 2-milionskom gradu ima ovoliko malo reciklažnih ostrva, odnosno reciklažnih onih kontejnera gde možete da odložite papir, plastiku, bilo šta što može da se reciklira. Ja živim na opštini Palilula i čak i ako neko nije iz Beograda, čuo je za tu opštinu koja je prostorno velika i sa dosta stanovnika. I kako je onda moguće da jedan kotež, recimo, nema ni jedan takav kontejner? Ovoliko naselje. Ili kako je moguće da onolika Borča, koja je još i veća, nema ni jedan takav kontejner? Da vam kažem, možete i sami da pogledate www.ekokutak.rs. Postoji jedna tabela, možete da pogledate, znači konkretno za Beograd, a vi ćete, molim vas, u komentarima da mi napišete odakle ste, kakvo je stanje u vašem kraju i kakva je uopšte pogled na prirodu i njeno očuvanje. Konkretno, opština Stari grad, samo 2 lokacije, Zvezdara 5, Palilula 2, znate gde na Paliluli imate ugao Ilije Garašanine i Karnegijeve i autobuski terminal Bogoslovija, gde je Borča čak. Onda Vračar 5, Voždovac 4, Savski venac, čini mi se 7, Čukarica 4, Rakovica 3, Novi Beograd 6 i Zemun 7. Ja mislim da je malo. Ja mislim da je premalo. Recimo, u blizini gde ja živim postoji jedan kanal. Skoro sam se tu doselila. U tom kanalu možete da vidite košarkaške lopte, 1.001.000 plastičnu flašu, kese i žabe i žabokrečinu. Verovali ili ne, kažu ljudi, pre 20 godina tu je bila čista, bistra voda sa ribom gde su ljudi pecali. Mislim da svako ko ima bar 15 godina zna da kiša nije počela da pada juče. Kiše padaju od uvek. Pa kako je onda moguće da se ovolike poplave nama dešavaju poslednjih koliko, 4-5 godina? Mislim da nije kiša u pitanju, mada može da bude obilna, to stoji stvarno. Međutim, kanali su nam zapušeni, reke pune plastike, starih frižidera i ostalog. Pa da li je to priroda kakvu mi volimo i hoćemo? Pa ja mislim da nije. Naravno, svi smo mi uočili i izvestan napredak. Recimo, ja sam rođena u malom gradu gde ništa od toga nije postojalo, osim naravno običnih kontejnera, do moje 19. godine. Onda sam upisala fakultet, došla ovde i kad sam završila fakultet, dakle nekih 4 godine kasnije, primetila sam da u tom gradu gde sam rođena imaju sada neke, onako kao neki kavezi, odnosno neki kontejneri na otvorenom za skupljanje plastičnih flaša. Ja sam se tada oduševila. To je bilo revolucionarno, razumete, dešavanje u tom gradu. Takođe, verujem da ljudi iz komunalnog, iako ne postoje ova reciklažna ostrva skoro nigde, verujem da ljudi koji skupljaju sekundarne sirovine to kasnije selektuju, oni nose na reciklažu ili dobijaju izvestan novac i da to ipak ne završi baš sve u našim rekama. Međutim, kad smo već spomenuli otkup i novac za sekundarne sirovine, ja sam pitala pre par godina koliko uopšte
vam daju ukoliko odnesete, ne znam, kilogram papira ili tako nešto, to je bilo toliko žalosno da ja sam momentalno to zaboravila i nekako mi ispod dostojanstva da mi se ta cifra mota po glavi, jer je to toliko strašno i mizerno i, kažem, ispod dostojanstva, da ja nisam sad htjela za ovaj video, mogla sam da se pripremim i to da vam pokažem, da vam kažem tu cifru, to je jednostavno ne mogu, iznervirat ću se. Ja se opet iskreno nadam da bar određene firme koje se bave nekom delatnošću, plaćaju porez ovoj zemlji, ja se nadam da one dobijaju neke beneficije, recimo neke advokatske kancelarije i tako, neki biznisi koji imaju dosta papira da odlože, da bace, ja se nadam da bar oni dobijaju neke subvencije ili možda da, otkud znam, u vidu nekih olakšica što se tiče poreza ili zapošljavanja. Ukoliko to nije slučaj, ja stvarno smatram da je krajnje vreme da se svi zajedno dozovemo pameti, što se, opet kažem, nadam da nije sve crno, vidimo neki napredak, evo počeli su od pre, čini se, mesec dana naši supermarketi da naplaćuju plastične kese. Nije stvar u naplaćivanju, stvari u tome da na taj način, koliko ja to razumem, oni žele da smanji potrošnju tih kesa i njihovu proizvodnju. Samim tim i da naša zemlja, mislim, kad kažem zemlja, mislim priroda u kojoj živimo, bude čistija i barem na taj način da sprečimo i izvršimo prevenciju neke dalje katastrofe. Ja bih na sve nas zajedno apelovala. Ja znam da vi i ja to ne radimo, ali hajde da nekako, ako imate neku ideju, dajte, da zajedno šerujemo u svojoj okolini, barem krenemo od svojih najbližih, da ih onako malo, jel tako, upozorimo da to nije najbolje rešenje, to što rade, da bacaju, ne daj Bože, ne mogu ni da izgovorim, u reku. Zamislite vi u reku da bacite nešto, pa to je ravno samoubistvu, ako me razumete. A zašto? Neko može da, naravno, da kaže, dobro, imamo mi i težih, jel tako, većih problema u životu. Izvinite, nemamo. Ako vi zagadite izvor vode, pa o čemu dalje pričamo? Koji je veći problem od toga? Nema. Da li ćemo da vozimo auto ili nećemo, baš me briga. Kakav auto? Baš me briga za auto. Ako nemam da popijem vodu i da se okupam, pa šta je gore od toga? Znači, dogovorili smo se. A sad možemo da krenemo na proizvode. Osim kozmetike, ja imam i par stvarčica što se tiče hrane. Mislim da nije loše da podelim sa vama iskustva, jer svako iskustvo, da kažem, dobro dođe. Ništa gore nego dati novac, a posle to baciti ili vam se vuče po sobi. I apropo ovoga što smo već pričali, sve po strani, ali bacanje hrane je nedopustivo. Pa bismo mogli da krenemo. Prvi proizvod koji sam potrošila je ovaj Olea tečni sapun za ruke, kupljen u Rodi. Pola litra je u pitanju, fina ova bočica i fina ova pumpica, tako da ću još malo da razmislim da li da je sačuvam, jer mi je palo na pamet da sipam u nju sredstvo za pranje sudova, jer mi je možda malo lakše da ja to na ovu foru u stvari uzimam, kako se već zove, ne znam, mer ili šta je već. Zgodnije mi je nego da okrećem 100 puta. Ovo je bio jako lep, mogu vam reći, bio je nešto 99 dinara na nekoj akciji i toliko i vredi. Mada ja bih preporučila da u stvari kupujete tečni sapun u bocama od litar, odnosno u što većim bocama, jer i na taj način ćete uštediti. Ovo je bio sa šljivom i narom, jako lep, mirisan, skroz normalan, skroz fin, sve radi ono što i treba da radi, a to je to. Sljedeći proizvod je ova kupka od BU, o njoj sam pričala, jedva sam je potrošila, odnosno jedva sam čekala da je potrošim. Meni ovo miriše na zejtin i stvarno me je mnogo nervirala, a pošto sam, kao što ste već možda do sada i shvatili, onako prilično možda štedljiva ili minimalista, ako
je to sad neki savremeni termin da se tako nazovem. Međutim, nije stvar u tome, nije uopšte stvar u novcu, stvar je u stvari u tome da vi iskoristite ono što imate. Greota je bacati bilo šta, kao što rekoh, hranu, ni pod razno. Ovo ne bih iskreno preporučila, imate razne druge mirise, Bio je divan jedan brend za što se tiče kupki, koji god drugi da uzmete bit će bolji, ovaj iskreno, kažem vam, miriše na neki zejtin, bljak. Bifas micelarna voda je dobra. Mislim, htjela sam da kažem odlična, međutim, dobre, radi svoj posao kako treba. 500 ml, većina micelarnih voda je u stvari 400 ml i manje, tako da vi za skoro istu cenu dobijete više proizvoda, to je strava. Bude često na sniženju, čini mi se u DM-u za 299, znači 300. Ja sam imala sreće pa sam je kupila prošlo leto u Rodi za 180 neki dinar. To vam je ono kad proizvod pokušava da se nametne na tržištu pa jel tako snizi cene dok se kupci upoznaju sa njim. Mislim da su uradili dobru stvar. Verovatno ste gledali video gdje smo zajedno testirali ovu masku. To je ona ljubičasta sa ljubičastim gliterima ili kako već dijamantskim sjajem. Lof je u pitanju maska. Ako je budete isprobavali, košta negdje 145-150 dinara. Dobijete 10 grama maske, odnosno 10 ml, mada piše 10 grama, taman za jednu upotrebu. Mislim da je to dosta novca jer vi možete za možda 200 dinara iz Avona da kupite 75 ml maske ako volite konkretno peel off. Ja lično jako retko upotrebljavam. Ovo ako probate, nemojte duže od 10 minuta da je držite, podcepat će vam lice i nikako nemojte blizu podočnjaka. Mislim, to verovatno već znate, ali ostavite prostora jer je dosta jak. Sljedeći proizvod je divna jedna kupkica iz DM-a, naravno od Balea, ovo se zove Sweet Wonderland. Pošto oni stalno menjaju i ubacuju nove mirise ovih kupki, ja mislim da ove više nema, nisam sigurna. Kupila sam je pre, htjela da kažem godinu dana, ali nije. Pa dobro, u stvari skoro će da bude godinu dana. Jako lepa sa vanilom i nekom ružom, tako da u suštini od Balea bilo koju ovu kupku da uzmete bit će super. Tako fina, kremasta, slatka, medena. Još jedan proizvod od Balea, o ovome sam vam dosta pričala, ovo je mnogo dobar peeling. Naravno, postoji šansa da se nekom i ne odgovara, ali čestice su toliko oštre koliko treba. Jedna kuglica mala, znate ono kad kažu zrno graška, to vam je dovoljna za celo lice, naravno ja uradim 2 puta. Posle toga vam ne treba krema, prelepo miriše u smislu na kajsiju sa uljem iz koštice kajsije. Inače su promenili ambalažu, sad je isto ovako naranđasto krem, prepoznaćete, verujem da nisu ništa menjali, odnosno daj Bože da nisu ništa menjali jer ova formula je predobra. Daj Bože da su menjali samo ambalažu, to je u redu, ali ja bih vam preporučila, bude često 150 dinara i to ako uhvatite još 15% sniženja, prava stvar. I još jedan proizvod iz Balea, ovo je dezodorans, dakle dezodorans bez aluminijuma, piše sensitive, odnosno za osetljivu kožu, odličan je, ima onaj kao neutralan miris, pošto je svi ti dezodoransi gde kažu sensitive, odnosno za osetljivu kožu, budu tako kao pamuk mirišu. Čuva vas od znojenja, ja je koristim ne kao dezodorans, nego kao dezodorans za ispod pazuha. Dugo traje i kažem vam, čuva vas od mirisa znoja, super je proizvod. Imam ja samo jedno onako na ličnom nivou jedno obećanje, a to je da sam rešila čvrsto, pošto već imam tamo neke zalihe ovakvih, dakle, na prskanje dezodoranasa, ja sam čvrsto rešila. Nadam se da ću to da potrošim do nove godine. Recimo, stavila sam sebi neki datum, više nikad neću kupovati sprej, samo roll-on. Nije fair da Balea ima, ili Fa recimo, imaju svoje dezodoranse u roll-onu bez aluminijuma u drugim zemljama, a da se kod nas
ne uvoze. Mi imamo 3 mirisne note i to sve jedne te iste. Plavi sensitive, neki rozi, ne znam šta je beše, mada mislim da je on antitranspirant. I jedan koji je sa narom. Hvala Bogu, eno, videla sam, postoji sad neki egzotik ili tako neki, i to u 2 mirisne note, plavi i rozi. Konačno sam i ovu maskaru potrošila, izvukla sam sve što je moglo, sad se već osušila. Oriflame ima, ne znam da li svake godine, ove godine su imali tu akciju, da odnesete bilo koju maskaru, iako su rekli bilo koja maskara, nije bilo u pitanju bilo koja, može bilo koja, ali ne Oriflame. Dakle, bilo koja druga maskara osim Oriflame je dolazila u obzir, odnesete i oni vam daju za Oriflame maskaru. Znajući sada to, videla sam na netu da su i pre par godina to organizovali, sačuvat ću, pa eto, možda da je zamenim, sačuvajte i vi, nadam se da sam vam dala ideju. Još jedna kupkica, odnosno peeling, sećate se njega, bio mi je, čini mi se, u onom velikom Avon holu, taj video je tu na kanalu, možete da pogledate. Nije mi se mnogo svideo, odnosno neću ga kupiti ponovo. Čestice peelinga su velike, krupni, to je skroz super, za telo je odlično. Nije onaj osjećaj kao kad se okupate pa kao da ste namazali mleko za telo. To nije taj osjećaj je dobar. Ovaj, nekako masnjikav. Možda meni odgovara, možda bi nekome ko ima suvu kožu odgovarao, ne znam šta da vam kažem. Probajte ako neko ima, pa ako vam odgovara kupite. Inače miris je skroz fin i tako to, ali ne bi ga uzela ponovno. Ova krema je krema za lice iz Avona i to iz Planet Spa kolekcije. Ja obožavam skoro sve iz njihovih Planet Spa kolekcija. Međutim, ima nekad nešto što vam ne odgovara, iako vi želite i hoćete, iako prelepo miriše, znate, kako luksuzno, i mnogo me podsjeća na nekada, znači kad sam ja tu prvi put pomirisala pre 2 godine, jedva sam je potrošila, imam je minimum 2 godine. Znači, ovaj miris još uvijek je tu. Znači, vrati me u vrtić gde smo imali među igračkama neki karmin, crveni karmin, potpuno potrošen naravno, i mi smo se otimali da se igramo sa njim, mislim, mi devojčice, jel tako? I verujem da je bio od neke vaspitačice koja je potrošila i tu dala nama da se igramo. U svakom slučaju, da se vratimo na kremu. Krema je, kaže, luksuzna sa ekstraktom crnog kavijara i izgleda kao gel. Onako, kao biserno bele boje, kao gel, i presijeva se na roze, ljubičasto i tako to. Holografski onako osjećaj daje, međutim, meni ne odgovara. Ja sam mislila da to ima neke veze, pošto sam shvatila koju god kremu da sam uzimala, a uzimala sam sigurno 2-3, bila je još jedna iz Avona, ona zelena sa nekim isto tako biljnim ekstraktima, i rekli biste odlično, super. Međutim, u obliku gela, ja to kad stavim na lice, to je katastrofa. I posle ove, mislim, ovo sam istrošila za ruke, za onako, mislim, i dobra je ova ambalaža, jako čvrsta, mislim da neću da je bacim jer može za nešto da mi posluži. U svakom slučaju, ne bi trebalo, pitala sam drugaricu koja je farmaceut, ona kaže da ne bi trebalo da ima to što je krema u gelu, a ne kao ona obična krema, nema nikakve veze, već od sastojaka. Tako da, ne znam, ali ovo morate da probate kod nekog, pa ako vam odgovara, uzmite. Ja neću više jer mi nije za mene. Divni, najdivniji Avon Sensuel parfem je potrošen. Po mom ukusu i po mom mišljenju jedan od najboljih parfema iz Avona. Ima tu citrusnu notu bergamota u kombinaciji sa kremastim mirisom gardenije sa tahita. Nisam imala pojma, to sam pročitala sa sajta. Jedan predivan, nežan, a opet sofisticiran damski, mladalački parfem. Ako niste probali, pomirišite negde tester ili onu mirisnu stranicu. Mislim da će vam se svideti. Ko je sladokusac, neka obrati pažnju. Ovo je Podravka, a inače linolada i konkretno ovaj je gold. Naravno, mislila sam na potrošen proizvod, evo ga ovde. Ja mislim da je ovo dobar krem. Naravno, nisam ljubitelj i ne podržavam da se
mnogo jedu slatkiši, ali morate nekada se zasladite. Međutim, da ja vama pokažem kako to izgleda, naravno, ovo je ko zna koja bočica, nije bočica, nego teglica, seckane lešnike. Stvarno je divan, ko voli, velika preporuka. I još nešto za jelo i takođe za sladokusce je ovaj musli. Konkretno sa jagodom ima nekoliko ukusa, odnosno sa čokoladom ne bih preporučila. Pakovanje je 375 grama, negde je oko 190, možda 180 neki dinar. Imate da ih nađete u Rodi, privatnim prodavnicama. Sad tu mogu ja da vam čitam šta sve piše. Sigurno da nije nešto najzdravije na svetu, odnosno šta je danas zdravo kad smo, eto, malo pre pričali da smo i vodu zagadili i vazduh, da ne govorim. Nego, mogu da vam uporedim sa još jednim, a to je ovaj musli, odnosno musli top Fun and Fit. Ovaj mi nije omiljen, ovaj mi jeste omiljen i njega bih preporučila. Ovaj je čak i nešto mnogo manje, 250 grama, ovaj 375, cena približno ista, odnosno čak i ovaj možda nekad i skuplji, samo sam ga ja kupila na akciji. Zašto ovaj mi nije omiljen? Pa mnogo je tvrd, ja ne pijem mleko. Ovaj izgleda mora sa mlekom i to nekim toplim, bi omekšao da vi to možete da jedete. Nije sam ukus nekako bogat, ja to volim malo, da kažem, bogatije. Za razliku od njega, ovaj musli ja jedem sa jogurtom, odnosno prelijem jogurtom, malo sačekam da onako, što bi rekli kod mene kući, ogrezne, odnosno da se potopi, jel tako, i da omekne. I ove jagode su sušene, stvarno pravi komadi jagoda, tako da vam dodaju na ukusu. Ja bih preporučila, probajte, one sa čokoladom ne bih, ali kako vi volite. Ovo je dakle Bonavita. Eto tako, došli smo do kraja još jednog videa. Molim vas, imajte na umu ono što smo pričali, pišite u komentarima svoje ideje i svoje zapažanja. Hvala vam što ste izdvojili vreme da odgledate do kraja ovaj video, a mi se vidimo u narednom. Uživajte!